I pozdrav s kanala Petar Gamer 10. Danas izvlačimo pobednika giveaway-a. Znači tu je sa nama. Predstavi se. Jovan Kostić. Da, ne znam koliko ste mogli dobro da ga čujete, mi smo na Viberu. Ali nema veze, znači na ovaj account imamo princezu i toliko nemamo više legendarne. Vi srećeno vama, srećeno svima koji su, evo, preokinuo se video poziv, daj ga pozovemo. Znači, tu je, ovo je moja. Znači idemo sada mi da nađemo, nije moj tablet opet po nama. Idemo da nađemo moj kanal i ja sam danas jedan broj, ja sam danas ismislio jedan broj, evo, 11 pregleda već, lele. Dobro, pošto je Bog za tu jedini napisao broj. Pošto je Bog za tu jedini napisao broj, ja bi mogo lično njemu da dam account. On je jedini napisao broj od svih. Tako da idemo i mi njemu sada se javimo. Ajmo. Čestitam Bog da osvojio si giveaway. Nisam lepo napisao, žurio sam. Dobro, sad ću njemu tu da se na Messenger javim. Da, da ga nađemo, ovdje je Nikola Bogdana tu. Dobro, znači, dobio si giveaway. Dobio si giveaway na YouTube od CR. Znači ljudi, više sreće drugi put. Hvala Bogdi koji je učestvovao na ovom giveawayu. Znači hvala Bogdi koji je učestvovao na ovom giveawayu. I pre svega toliko, hvala za 50 suba. Evo ga, Bogda je tu trenutno aktivan. Snimam. Jovan tišao da spava. Profesionalizam. Vidite vi ovo. A vidim, možda ništa da vidite. Nema se. Bilo to je bilo to što tiče ovog klipa, hvala što ste gledali. Ako vam se vidio klip, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u nekom od narednih klipa. Ja na klipu sam pogrešio, rekao sam 5. marta. Evo, pozdrav za Bog, napisao pozdrav. Ja sam rekao 5. marta, danas je 8. marta, malo sam zeznuo. Stvar, ali nema veze, nisam puno vremena dao. Evo, to je sad u 20 minuta do 20 do 10. I to je bilo to što ću klipa, hvala što ste gledali. Ako vam se vidio klip, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Pozdrav!